Dobar dan. Hvala vam što ste došli, hvala vam što ste našli vremena za nas, ali znate što hoću da vas pitam? Evo tebe, Luka, i našeg uvaženog gosta. Jeste vas dvojice nešto porazgovarali ovde pre emisije? Ne. Niste, znači sve čuvate za nas. Da. Sve čuvate za nas. E, ajte da nađemo dobru meru. Dobra mera u smislu, evo, to će biti prvo pitanje. Vidiš koliko pričamo ovde, svakodnevno u emisiji. Mi tražimo pomoć stručnjaka, onih koji su mudri, onih koji znaju, ti kažeš ono što vi mislite i tu se mi negde ponosimo sa tim nekim, sa tim rečenicama koje su, mislim, preciznije od svih onih učenja i znanja. Je se nešto desilo, osim što smo pričali svih ovih dana? Pa pazite, svest se kod ljudi jeste sigurno podigla. To je tačno, pitam te, ali nastavi, izvolite. Da, svest kod ljudi se sigurno podigla i vidi se da je malo drugačija atmosfera, ali nekako, da li se nešto konkretno desilo, nije, niti verovatno za očekivati ovako brzo nešto da se desi, ali opet meni se čini da opet se malo maši poenta. Uglavnom, ljudi traže da upru prstom u nekoga, da se neko okrivi, da se neko kaže, taj i taj je krivac, to i to ima i prezime, što ja mislim da nije rešenje. Ajmo da rešimo problem. Malo mi je problematično to da svi uporno traže i trude se da upru prstom u nekog i da nekog okrive za nešto što se desilo. Luka, vidjet ćeš kad dođeš u svet odraslih. Shvatit ćeš da je odgovornost uvek na drugome. Ah, mislim, ironija i sarkazam, ali to je mnogo lakše rešenje. Da, ali opet to nije uopšte ni rešenje kao takvo, ali opet i nekako konkretna rešenja izostaju da se primene. Da li je još prerano za tako nešto, ne znam, ali neke mere koje se donose do sada su ili po meni vrlo problematične i nesvrsishodne ili ih ni nema uopšte. Tako da li smo se pomerili smo se samo po meni, ali to je jako važno, to da je društvo postalo svesno, to da je se društvo angažovalo, realno se angažovalo i to jeste veliki korak, ali sa strane društva u cijelini. E sad, institucionalno ne baš. Ne baš. Neću odmah da te pitam, razmisli, po sljedećem koraku nije ta vruća stolica baš tako. Šta bi ti preporučio iz vaših cipela za prvu rundu, šta bi trebalo u kozmetici da se promeni, a posle i stvarno promišljeno u ovom društvu? Gospodine Sličeviću, imamo dve stvari koje su ovog trenutka, čini mi se, pa jedna je najnovija, a jedna je ona vest koja privlači najviše pažnje. Dakle, sinoć u Utisku nedelje, potresno gostovanje i jedna priča o kojoj bi trebalo da čujemo i šta kaže struka. Dakle, doktorka Ranka Radulović je psihoterapeut i muzikoterapeut, ako sam dobro videla, radi pri kliničkom centru. Ono što smo čuli od jednog od roditelja koji je izgubio svoje dete je da su se bez znanja roditelja održavale terapije, neko kaže tamne seanse sa decom, i u kojoj se puštala, kada kažu narodna, pretpostavljam da je to neka narodna duhovna muzika, ali da ne pretpostavljamo. Kako ovo vama zvuči i šta mislite o tom? Prvi put čujem da se to tako nešto dešavalo. Naime, zbog nekih mojih obaveza, red koji imam priliku da gledam na televiziji, ali svakako muzikoterapija je sastavni deo psihoterapije. Nju može sprovoditi kompetentna osoba koja je dodatno educirana u tome. E sad je pitanje samo gde, na kome mestu, u koje vreme i sa kim se to može raditi. Tako da ja nemam nikakvih informacija ako bi o tome. Ako bi imao neku informaciju prvo, gde je to bilo, da li je to bilo u školi? Bilo u školi. Da li vi mislite da ukoliko sad uzmemo stvar procedure, da li roditelji treba da budu obavešteni, da li direktorka treba da se oglasi po tom pitanju, na koji način razmišljate o tome? Pa u kontekstu ove situacije, ovog tragičnog događaja, treba sve svakako sprovoditi u dogovoru sa roditeljima. U kontekstu ove situacije treba primjeriti šta treba raditi sa užom grupom. Uža grupa je razred gde se desila ova tragedija. Šira grupa je ostali učenici u školi. I treća je grupa društvo, sve koje intenzivno prati i gde pronalaze i sebe u smislu brižnosti za svoju decu da se tako može nešto desiti bilo gde i bilo kome. Što se tiče muzikoterapije u ovim uslovima,
u smislu kako sam sad mogao da izvedem neki zaključak. Mislim da nije bilo primjereno mjesto, jer u našoj kulturi nije primjereno pjevati u vrijeme velike tuge. A velika tuga opet u našoj kulturi je na neki način institucionalna u običajima, koja ima i svoje vrijeme trajanja od 40 dana. To je vezano na našu kulturu. Znači, moramo imati na umu i te specifične osobenosti naše kulture srpskog naroda, naših običaja, našeg odnosa prema manifestaciji različitih tragičnih stvari. Naime, Dan žalosti je jedna državno više ovako utemeljena institucija koja je sprovedena u redu. Ali iza toga postoji i ono što je specifična žalost i tuga. A zna se da tuga i žalost imaju i svoje neko vrijeme trajanja kada može da popušta. U tom smislu, upravo je sa nekim životnim iskustvom i određeno tih 40 dana tuge i žalosti za pokojnikom sude. A poslije toga ipak život teče dalje, stabe malo te tuge. Istina, ostaje trauma, bol, žal za ceo život, ali ipak život ide napred. Da, upravo smo o ovome razmišljali malo pre kada sam rekao da treba tu i mudrosti. Nekako savremenost bez tradicije ne može. Specifičnost upravo ovih prostora nas kao takvih donosi u prilog tome da iz tog nekog spektra znanja, kada je medicina u pitanju, izvučeš ono što je najbolje baš za ovaj prostor, ovu situaciju i ovu sredinu, ako sam dobro shvatio. Da. Hoću da ono malo pre što si rekao, i verujem i ne da ti komplimentiram što si ovdje, nego ona kaže, kad uđeš u svijet odraslih, davno si po sklopu i šta iznaš, usao u svijet odraslih, ali na najbolji način. Kažeš, podignuta je svest u vašoj sredini, među tvojim vršnjacima. Čega ste svesni ovog trenutka? Ili koja je to svest koja se ističe na samom početku da morate da kažete i da morate da tražite? Da, pa u suštini kod mladih priča ono, neki stereotipi da mladi nemaju svest, da ih ne interesuje i tako dalje. Ja moram da kažem da to stvarno nije istina, nego jednostavno nije postajao mehanizam da se to tako nešto prikaže. Mm-hmm. Ta svest jeste postala sve vrijeme kod nekih, sad ima kod više ljudi, naravno, posle ove tragedije, ali od tada su ova tema uspjela da mobiliše mlade u neku ruku i da sprovede. Znači, sam primjer da je na ovim protestima koji se desili prošle nedelje je bilo mnogo mladih, bilo je, skoro svi moji prijatelji su bili tu i svi, jednostavno, teme uspjela da nas mobiliše, da shvatimo da je potrebno mi da se izborimo. Molim te mi reci, da bi nekako i zapakovali to. Koja je tema tvog prisustva na ulicama? To sigurno nije nikakva politika. Mislim, to u neku ruku jeste politika, ali nije stranačka politika. Absolutno. Ali je, tiče se celog stanja u društvu koje mi imamo, jedno nasilje, agresija koja se promoviše, ali i odnos prema tom nasilju od strane nadležnih i prema narodu, odnosno građanima koji su ukazali na probleme od strane isto tih nadležnih, odnosno vlasti. To je nešto što nas sve buni, pogotovo ovo agresija koja se promoviše, koja i nakon te tragedije se i dalje promoviše, koja se i dalje generiše na javnom prostoru od strane predstavnika vlasti, koja jednostavno nama smeta. Ona nama smeta sve vrijeme, ali nekako kod većine mladih protest nije bio mehanizam izražavanja nezadovoljstva, ali sad su svi vidjeli da to postoji kao jedan način. A šta vam smeta? Smeta vam obraćanje političara ili vam smeta nešto što ste vidjeli na televiziji? Kažu da vi niste na televiziji, da ste vi na društvenim mrežama. Da, tu postoji ta teorija koju su plasirali da mladi ne gledaju reality, to jeste tačno, ali pazite, kad se na nacionalnoj frekvenciji plasira neko nasilje, to se u roku od 15 minuta i seče pusti na društvene mreže. Znači postoje tokovi. Tako je, postoje tokovi. Samim tim što je to pušteno na nacionalnoj frekvenciji, to je do svih nas došlo. Samo te pitam nešto, a da nema to sad na reality programa? Da, ne mislim ja samo na reality programa. Da li bi bilo to rešeno sa društvenim mrežama i koliki onda utjecaj imaju direktno društvene mreže? Pa, pazite, veliki deo bi bio rešen sigurno, pošto materijal na društvenim mrežama u većinom, odnosno uglavnom, se povlači iz tih nekih, da kažemo, starijih medija. Ali veliki deo bi bio rešen sigurno, ali čak i da ne bude rešen na taj način. Ta neka agresija, ta neka mržnja je nešto što se nama plasira, pa mi to nama čak i u podsvest uđe u neku ruku, realno.
a i taj odnos prema svima nama. Ja verujem da nikome ne prija odnos prema, evo daću primjer prošlog petka, dok kad uglavnom su mladi bili na protestu, ne ovaj petak nego oni prethodni, da smo mi u toku protesta vidjeli kako se nama obraćaju, kako nas nazivaju, to je nešto što jednostavno svima smeta i to je nešto što je stvari izazvalo mlade da konačno... Ili ja bih kada, evo kao stariji, pošto smo mi stariji mediji, da koristim reč koju je podstaklo. Uvek nekako kad kažeš izazov, čak i za društvene mreže, to nije nešto što je dobro. Nastavit ćemo razgovor, a moram sada samo da pređem na našeg... Kada kažemo da su oni nasledili nešto od nas ili da smo mi nešto činili što nam je tako bilo svakodnevna mantra ili svakodnevni život, ne shvateći da u stvari te posljedice nisu kozmetičke, one idu duboko u psihu mladih ljudi. Koliko je to tačno ili koliko toga možemo da budemo svesni da sve ovo što se desilo, što je bilo okruženje i jeste uticalo na mlade ljude, a protiv čega se oni sada bore? Ne pričam samo o medijima, pričam uopšte o svemu kroz što smo prošli. Prvo trebamo neke pojmove razjasniti. Ajde. A jedan od tih pojmova je doživljaj. A nakon doživljaja sledi proces, a to po čim se podrazumeva uticaj. Proces je u svemu i svačemu, pa i u okviru ovakvih situacija, jedan duži vremenski period gde nešto treba da se desi u formiranju stavova, da se kroz razmenu određenih mišljenja o celoj toj situaciji isfiltrira neki konačan stav i mišljenje o svemu tome. Zato mislim da se nešto u nama još nije promijenilo. To tek treba da se promijeni. Samo pod pitanje, onda ću da ostavim Aleksandru da priča sa vama. Znate zašto pitam? Evo mi sa raznim sagovornicima koji su moje godište, tu vaše godište, pričamo o nekim raznim vremenima. Evo samo i zbog tebe mogu da te uključim u ovaj dijalog. I kažemo, nikada nisu bila gora vremena i ja se slažem s time, jer su uticaji odasvud i mnogo su kompleksniji nego pre. Ali i pre su ljudi prolazili kroz teške situacije, bili su tu i ratovi, pa je bio i taj građanski rat i tako dalje, ali do ovih ekstrema nikada nismo dolazili. To mi objasnite. Ovakvih ekstrema nismo, ali sličnih jesmo. Ovo što se dešava s tim što, ovo što se dešava kod nas, odavno se već dešava na drugim prostorima, posebno u zapadnoj kulturi. Izvinite što, samo hoćemo o nama. Dobro, o nama, da. Apropo razgovora o nama, ja bih se nadovezao na mladoga sagovornika. Apsolutno nam odgovara. Koji u prizvuku komentara ovih dešavanja kod nas ima nešto što se može nazvati politizacijom, uticajem politizacije na mlade osobe. Konkretno, danas se mladi gospodin osvrnuo na ove posljednje pre četiri dana kada su bile demonstracije, naglašavajući da je prisutna velika agresivnost kod mladih posebno, ili tako? Ne. Da sam te tako razumeo. Ni slučajno nije prisutna agresivnost kod mladih, nego je to nešto što nama smeta i zbog čega smo mi u stvari izašli. A gde ste prepoznali agresivnost pa da vam to može smetati? Pa smeta, da, agresija, ne kažemo u medijima, u javnom prostoru. Ali gde ste prepoznali agresivnost? Agresivnost prema nama u neku ruku. Gde ste prepoznali agresivnost prema vama da vam to može smetati? Pa od strane javnih ličnosti, sad ne iznosim konkretno i ne govorim imena i prezimena, od strane ličnosti koje su nekako nadležne i za društvo i za državu, u neku ruku prema nama, od strane ličnosti koji se pojavljuju u medijima, od strane poznatih ličnosti koji realno imaju uticaja na celokupno društvo. Ali znaš koliki je broj poznatih ličnosti koji su upravo podržali proteste, daleko veći. Ne, to se slažem, ali postoji ta manjina koja ima uticaja. Ja se apsolutno slažem da treba da postoji pristojnije uređen medijski prostor. I tu sam ispred, ali mislim da, ajde da čujemo odgovor na pitanje i da se slažemo ovde sa vama. Ja razumijem mladog gospodina da je kritičan s obzirom na svoje godine, mladost, uslove, generaciju u kojoj živi i savište to ne da razumem, nego i podržavam. Apsolutno. Svakako. Međutim, uvijek samo vodim računa i o tome da ne donosimo ovako prebrze neke zaključke, generalizacije, neke sad naglašavanje da vi od pojedinaca nešto čujete iz medija, to bi bila neka generalizacija. Iako je
nesporno da je to došlo od pojedinca. Bilo kako da je mišljenje, to je svaki pojedinac ima pravo, da li je iz oblasti javnog života, političkog ili običnog života na svoje mišljenje. Stvar je kod nas, što je tako, je jedna sloboda izražavanja u jednoj meri, ja mislim da ne može da bude veća nego što jeste, dozvoljena. Samo u toj situaciji, znate kako je, sloboda treba da se shvati i uvijek i kao odgovornost prema nečemu. Sloboda za izrečenu reč predstavlja istovremeno i odgovornost za tu reč. Da, ali samo hoću da budem tu. Imam utisak da ono što bi te ja pitao, ti si krenuo da to odgovaraš. Pa da ne, u suštini, baš ta odgovornost bi rekao, to jeste izrečen od pojedinca, ali od pojedinaca koji sa sobom vuku ogromnu odgovornost. Znači, ne, to nisam izrekao ja na hodniku škole, to su pojedinci koji vuku ogromnu odgovornost, koji imaju odgovornost prema svima nama, zato što zbog svojih funkcija. Da. Zbog svojih funkcija imaju ogromnu odgovornost, a i zbog svoje te medijske prisutnosti na određenim pitanjima, imaju ogromnu odgovornost prema nama, a te, da kažemo, ponekad se plasiraju i uvrede prema svima nama, to je nešto što, baš zbog te svoje odgovornosti, a imajući u vidu ta prava koja s ovom povlače i odgovornosti, ne bi smeli da izgovaraju. Luka, mogu te zamolim, apsolutno tu smo da pričamo o svemu i čak mislim da smo negde svi na istom. Svi smo pripadnici jedne građanske ideje, jedne pristojne zemlje, ali bih voljela da pričamo konkretno o stvarima koje se tiču mladih. Ovo mi deluje kao politički govor koji i treba da bude prisutan, ali mene zanimaju trenutne stvari i ako mogu sad da vratim, jel mogu na temu? Ne, ja moram sa Lukom prvo da se izrazumem. Ajde. Luka, ono što sam htio da kažem, i ističem kada su mladi u pitanju, da gospodin ima mudrost da sagleda, proceni i kaže promišljanje je tu ono što vi imate. Vi imate fokus, imate specifikaciju i ti tačno govoriš šta vas to, neću da kažem izaziva, nego podstiče. I u prilog tome samo mislim da ono što bi bilo dobro i na čemu mi insistiramo ovdje, da taj dijalog bude umereniji, da shvatimo jedni druge, mladost da shvati mudrost, ali mudrost i da shvati mladost. Oni su u procesu sada, njima se dešava, njima treba odgovoriti na pravi način i sa idejom, što kaže Luka, da ne trebaju svi da odgovaraju, jer ima puno koji odgovaraju, ali da se nekako čuju i da se napravi dijalog sa njim na najprimereniji mogući način i iz ideje da se promisli o svemu kvalitetno. Ja mislim da taj dijalog sam dobro moram potrebno. Sve u redu. Ne, tako, bilo je okej. Hvala. Jel mogu sad da... Može, izvolite. Hvala vam puno. Imam za vas nekoliko pitanja. Vi ste, pre svega zbog, pretpostavljam, svog iskustva, vrlo slobodno razgovarali i razmišljali o proceni i bili vrlo konkretni. Posebno kada je ova trauma i ovaj strašni događaj od 3. maja bio na temi. Moram da vas pitam, imamo najnoviju vest. Tužilaštvo je pokrenulo postupak protiv majke dečaka koji je počinio zločin iz Ribnikara. Dakle, proverava se da li ga je zapuštala i zlostavljala. Šta mislite o tome? Nemam podataka, samo sam prošlog puta izneo svoj stav da je prezaštićenost, to je jedna dilema stalna bila mnogih stručnjaka u ovoj moje profesiji. Naveo jedan primjer kada je posle 30-40 godina životnog iskustva načelnik psihijatrijske klinike jednom prilikom prisustujući jednoj situaciji rekao, definitivno sam sad razrešio dilemu da li je prezaštićeno veće zlo od vaspitne zapuštenosti. To sam ja posle toku svoje profesionalne karijere bezbroj puta provjeravao i znači zaista sam se uverio u to da je prezaštićenost samo po sebi. U ovom slučaju, ako je odnos, znači, prezaštićene majke prema svom detetu, to je već jedno zlo veće nego što je da je zapuštenost. Šta to tačno znači, šta vas upućuje da mislite na to? To je posesivna majka koja ne da svom detetu nesvesno, normalno, pričamo više od domenu nesvesnoga. I pričamo teoretski, da. To nije, to je i teorija, ali je i malo pre sam istakao već i životno iskustvo i uglednih mojih profesora, a istovremeno i moje posle godine, više godina što sam provjeravao i o čemu sam u toku
rada sa studentima, jer sam predavao predmete psihodijagnostiku, psihopatologiju, imao prilike da više puta ovu situaciju istaknem i da o tome razgovara. Tako da je tu ne bi trebalo da ima dileme na ovako direktno i konkretno pitanje da se da jednostavan i kratak Hvala. Odgovor. Hvala, izvolite. Da. Međutim, samo bih iskoristio priliku ovdje da usmjerimo možda sve ovo na ovaj događaj kritičan i težak svakako, jer to ima nešto što o čemu mi do sad, barem ja nisam zapazio da je iko spomenuo, a to se odnosi na ono što se zove stres. A stres koji ima sad kod nas, kad bismo razmatrali tu temu stresa, prvo bi morali da pođemo od toga da celo naše društvo je 30 godina u stresnoj situaciji. Mm-hmm. Život u stresnoj situaciji ne može da prođe bez nekih posljedica. Konkretno, poznati psiholog Fromm je se bavio dosta sa agresivnosti i sa svoje dve knjige pod naslovom Anatomija ljudske destruktivnosti. Izveo je zaključak da je agresivnost posljedica i deo društva u kome se živi. E sad, sam ja već malo čas istakao u kome mi društvu živimo. Pod ovakvim jednim stresnim događajima 30 godina, gde je prvo egzistencijalna ugroženost kroz što smo prošli, kroz ratove smo prošli. Sve to što su roditelji današnje već odrasle dece, verovatno i roditelji Luke, koji su preživjeli, to nije ni, to je moglo da ima i uticaja ni na njegove na stavove i vaspitanje tih roditelja prema deci, jer ti ljudi, među njima računajući i mene kao profesionalca, koji sam bio i na ratištu, pomagajući ljudima u psihičkim krizama, svakako, ponijeli su sa sobom određene traume. Na koji način je neko to rešavao, svoje psihotraume vezane za stresogene događaje, a stresogeni događaj podrazumeva životni događaj u kojoj situaciji dođe do ekstenzivnog lučenja adrenalina koji remeti sve psihičke funkcije koje destimuliše agresivnost posebno, jer je adrenalin posticaj za napad, za odbranu i samim tim i za agresivnost. E sad, znači, te situacije, ja sam vodio računa o svojoj deci, međutim, prateći ih, zasigurno da je ostalo su i neke posljedice i pored, ako ništa drugo, zbog mog čestog odsustva, zbog mog teškog posla koliko i na ratištu, zbog mog teškog posla u radu sa posttraumatskim stresnim poremećenim ličnostima, radeći na psihijatrijskoj klinici, gdje je takav poremećaj ličnosti podrazumeva u prvom vremenu ne samo za stvar srada ličnost, nego i porodica i šire oko te porodice. I treće, reperkusije i posljedice toga ne mogu se u nekom relativno kratkom periodu rešiti, nego se ipak treba da prođe, nego se meriti sa generacijama. Obično 2 do 3 generacije treba proći, a vreme, jedna generacija se meri sa godinama oko 18 godina. Znači, ceo taj ciklus treba se jednom, 2 puta, ponekad i 3 puta proživjeti sa svim tim posljedicama. Mogu jedno pitanje? Da. Slušajući vas pažljivo i kada ste sad i ove godine rekli, kažete 2-3 generacije treba da pođu, neću da nekako stavljam tamnije nijanse, jer nama loše tek dolazi. Jer ako 30 godina živimo pod stresom sada u ovom novoj savremenom delu i ako se toliko lošeg desila, prošlo je tek 30, kažem, vi kažete za jedno 18, a treba da prođe nekoliko generacija, kako da razmišljamo u prilog tome? Može li sad da se popravlja iz ove tačke sad? Može da se pegla? Može sa organizovanim društvenim angažovanjem. Dobro. S obzirom da za stres kako je jakog intenziteta svakako postoji odgovarajuća farmakoterapija i koja u jednom kraćem periodu može rešiti ublažavanjem određenih simptoma od nesanice, strahova, onda impulsivnog reagovanja, sklonost konfliktnim situacijama. Međutim, za trajno, s obzirom da stres nosi za sobom i poremećaje ličnosti. Poremećaje ličnosti su nešto što traži
veći vremenski period i ciljano usmeravanje. Trebamo koristiti iskustvo svakako, barem iz oblasti nauke Amerike, koja je u radu sa njihovim ratnim vojnim veteranima, kojih je inače smatra se, imao je podatak u stvari da se smatra, ja sam koristio u nekom radu taj podatak, u Vijetnamskom ratu je poginulo 58.000 vojnika američkih, a pošto Amerikanci vode precizne statistike, 60.000 je tragično stradalo u automobilskim nesrećama, posljedicama droge, over droge, doziranje, predoziranja i samoubistva, najveći broj se dešavao takvi slučaje samoubistva. Znači, mnogo smo imali više posljedica ratnog stanja, posttraumatskih stresnih poremećaja, nego samog gubitka života na frontovima. Imam jedno pitanje. Mi se često nosimo mišlju, a sve je u redu. Sutra ujutru ću da se probudim, slušam dobru muziku, odem sa porodicom na izlet i sve će da se promeni. Sve za ostavštine, sve ću da, mozak ću da oporavim i bit ću normalan. Ono što mene interesuje, sada pričajući sve ovo, slušam vas, koliko moramo da stvarno priznamo sebi da normalnost, kako podrazumevamo u idealnoj situaciji, možda više nije prisutna u ovom našem savremenom svetu. Nismo dobro. Koliko smo, čak i živeći najbolje uređeni život, ipak svi živeći na ovom prostoru, o čemu i Luka pričao, smo ipak malo oštećeni. Svakako, ali kad ste spomenuli normalnost, pojam normalnosti... Znamo što je pojam, nego... Ne znamo. Ali kako da vam kažem građansko? Normalno što se smatra normalnim u sredini koji živimo. Pa ne, nego prosto... Slažem, suviše slažem. Ajde, recite nam. Recimo, kod studenta koji su išli na veću ocenu, uvijek je bilo pitanje razlika između normalnosti i nenormalnosti. Dajte nam za veću ocenu da znamo to. Znači, to je standardizovan način nekog ponašanja, nečijega ponašanja, a podrazumeva u suštini kontrolu svojih emocija, adekvatnost ponašanja u socijalnim situacijama, svjesnost o svojim postupcima, to je normalnost. A nenormalnost je odstupanje od svih tih već uglavnom standardizovanih, a standardizovani obrasci se formiraju na osnovu tradicije, kulture, specifičnijih uslova u kojima živi mikro ili makro socijalna grupa neka i tako da je to. Znači, nije tako jednostavno za normalnost. Onda sam još pardon ovo. Ali puno, veliki broj ima ljudi koji svoju nenormalnost prikrivaju normalnošću, navodnom normalnošću. Ali kad se malo zagrebe, onda se vidi svašta za to. Ja sam vas to pitao, kad ste malo zagrebali, ako malo sad zagrebete danas o nama sada, kakvi smo? Malo, još ovo samo da dodam da bi razjasnili to. Malo što sam promijenio od poznatog psihologa Froma, koji kaže za čovjeka, ljudska psiha je vaseljena u kojoj gospodare nekad đavo, nekad Bog. Znači, to je ljudska psiha i cijela vaseljena, ta metafora ukazuje da je sve moguće. Luka, imamo dovoljno vremena i pričamo o svemu. Da li smo u ovom trenutku sada prednost da čujemo prvo o nekim stvarima koje su prva vest, a onda i da vidimo kako smo. A ono što nas u stvari zanima je kako ste vi. Kako izgleda ići u školu? Koliko poštujete svoje autoritete? Koliko ima vršnjačkog nasilja? Dakle, situacija sa lica mesta, eto, to je ono što me zanima. Da, pa od tragedije se iskreno samo par dana onih promijenilo odlazak u školu, u suštini nekih zvaničnih stvari. Posle sad se već sve polako vraća u normalu, što je i prirodno i normalno i trebalo bi tako, ali iz razloga zato što mi realno nismo svi baš u potpunosti svjesni, mi ne možemo da percipiramo tako nešto, niti da shvatimo da to može da se desi, zato što to nisu postojale ni indicije da ovako nešto bude moguće, tako da mi to nešto što bi se reklo nemamo učitano uopšte kao neki strah ili šta god. Par dana jeste, bila je malo narušena atmosfera iz više razloga. Jedan razlog je bio također i prisustvo ove policije u školama, zato što... Je li vam to prija ili ne? Ne, to iskreno ne prija nikome, to se baš osjeti da ne prija nikome, prisustvo naoružanih, mislim,
kako da vam kažem, ja 11 godina idem u školu, uvijek sam se osjećao prijatno tamo i onda sad odjednom mi imamo uniformisano naoruženo lice na hodniku i to se baš osti da je oko njega atmosfera jako loša, mislim da to i sami policajci osjećaju, pa sad više ni ne borave u školi, zato što narušava celu koncepciju škole svima nama, što je sasvim logično. Ali sad, što se tiče vašeg pitanja za vršnjačko nasilje, ja lično nikad nisam imao kontakta sa time, ali svi znamo za po neki slučaj uvek negde. I tu je sad pitanje kako se nosi i sistem sa time. Sistem, proceduralno tu verovatno postoje neka rešenja, ali ja mislim da svi ti ljudi u sistemu, u školama nisu motivisani da rade tako. Oni su potpuno zanemareni u neku ruku i onda oni zanemaruju svoj posao, možda pojedinci. Znači, tu postoje ljudi koji predano rade svoj posao, koji odgovorno rade svoj posao, ali postoje ljudi koji to ne rade zato što realno nisu ni motivisani, potpuno su zanemareni u celom tom sistemu. E sad, da li će se to nakon ove tragedije promeniti? Ja se nadam. Ne znam šta da mislim o ovom prethodnom periodu, vrlo je kratak realno. Ja se nadam da će se to, da će se sistemski, da ćemo se malo okrenuti ka ljudima koji rade u prosveti i socijalnom radu, da im se posvetimo, da bi oni mogli da obavljaju svoj posao. Ja mislim da smo mi sad konačno naučili koliko je važan taj posao, koliko je on važniji od nekih sistema represije, koliko je važniji posao psihologa, pedagoga, socijalnih radnika, ali i samih profesora u školi. Da ćemo se konačno njima malo okrenuti, da će se sistem malo više njima pozabaviti, da bi oni mogli da budu prevencija da se ovako nešto ne ponovi. A realno policija nije prevencija da se ovako nešto ne ponovi. Dobro. Pošto ovo jeste jedan razgovor, ne znam da li si imao komentar na izlaganje našeg gosta, ali evo samo ja prvo njega da pitam na ovo. Pričali smo ovde, i često se to nekako spotičemo, to ispominjemo, prezaštićenost i zanemarenost, to sam zapamtio i kažu da su posljedice iste. Šta bi rekao ti o učenicima, o svojoj generaciji, uopšte ljudima u školi? Je li veći problem prezaštićenost učenika od strane roditelja ili zanemarenost od strane roditelja? Kako vidiš ti te dva suprotstavljena? Da, pa prvo ja bi za te neke posljedice prvo bi ostavio to psiholozima. Ja sam ne, ali šta tebi smeta više? Šta ti vidiš više kao za svoje funkcionisanje u školi? Jer sad mi je baš okej. Sad mogu i da kažem, neće ništa da mi smeta, neće niko da mi smeta, moje mišljenje će se čuti. Jel te više osporavaju, jel više imaš problem sa onim koji su prezaštićeni ili sa onima koji su zapušteni? Pa nikad nisam razmišljao u tom smeru, ali ta prezaštićenost je realno potpuno kontraproduktivna. Evo tako. Medveđa usluga realno, ali o posledicama sad, da li su uporedive, nisu uporedive, ne znam, ali postoje, mislim, i sa jedne i sa druge strane, posledice su očigledne. Još jedno pitanje iz ovog razgovora, pa ćemo da prebacimo opet da čujemo neke teze o kojima treba da razmišljamo, kada je u pitanju normalnost i nenormalnost kao deo nasleđa, kao statistika ovoga trenutka, šta bi po tebi trebalo da predstavlja iz tvoje vizure, ne moraš da budeš predstavlja, trebaš da budeš samo ti. Šta bi po tebi trebalo da bude jedno normalno, pristojno ponašanje u komunikaciji i u okruženju koje ti se sada nudi? Ili apsolutno mi daj svoje viđenje. Pa ovako, u komunikaciji, nekoj međuljudskoj komunikaciji između dva pojedinca, to je pre svega uvažavanje međusobno i ne samo slušanje, nego i da čujemo. Ne samo čujemo, nego i da slušamo što da je neko, da pokušamo, da se potrudimo da razumemo neku ruku. Toga, mislim, u nekim trenucima toga izostaje, ali to je, da li je normalno da to ponekad izostaje, to je sad pitanje. E, da, da. Ali, pre svega međusobno uvažavanje i poštovanje. Da. To je nešto što nam možda i fali. Šta je po tebi autoritet kada gledaš tvoje profesore? Ko je za tebe profesor sa autoritetom? Šta bi rekao? Je li onaj koji je stroži, onaj koji je mudri, onaj koji je sistematični? Ko je? Ko je tvoj autoritet? Pa onaj koji je realno, da kažemo, razumno strog. Postoje, mislim, ja nisam imao kontakt sa njima, ali sam čuo, postoje i nerazumna neka strogoća, ali neko ko je razumno strog, kako? Nisi imao. Pa ja lično nisam prepoznao, ima tu nekih momenata koje bi možda meni zasmetali, ali kako se zove, neka, šta je strogo, mislim, strogoća je primjena nekih pravila koje su uopšte prihvaćene. Apsolutno si lepo rekao, razumna strogoća. To je dijapazon veliki, ali za one koji znaju da se bave svojim poslom, oni tačno mogu da to specifikuju neka činjenja koje su za vas dobro.
Jesmo li mi ovako mlađi ovdje dobro propričali ili smo nešto propustili? Na dobrom smo putu. Na dobrom smo putu. Šta bi vi još istakli? Čekaj da pitam jednu stvar. Sad me zanima, kad je Luka pričao, on se toga ne sjeća i mlađi, ali kad je pričao o prisustvu policajaca u školama, znate koja je meni prva slika bila? Prva slika mi je bila kad je bilo ono vanredno stanje. Pa kad vidim sve one ljude, je li vi mislite da je to dobro ili loše? Imam drugu. Ja sam upravo htio da kažem da se ja... Mogu sam da kažem da imam i drugu. Imam jednu drugu koja je apsolutno neprimerena, ali nekako onaj stari film koji se zove Idemo dalje. Da. I ja to isto volim. Idemo dalje i tu sad neopravdavajući uopšte ovo što im smeta. I treba da smeta jer bi trebalo uslovi da budu drugačiji. Ali tamo je postojao taj neki. Čak je bio iz redova okupatora i tako dalje, ali je nekako bio blizak sa decom. Ne, i deca su ga obožavala. Ne. Na osnovu toga što je Luka rekao. Da, jasno. Meni se stiče utisak kao da oni to doživljavaju kao nešto što im uliva strah. Da, upravo sam htio istaći da se ja sa Lukom slažem, sa njegovim stavom potpuno, kada komentariše prisustvo policije. Šta više, ja ću... nadovezati se da kažem da sam još puno kritičniji od Luke prema tome. Po tom pitanju. Da. Ali samo jednu stvar smo da završimo ovaj problem, pošto ste i Luki postavili to pitanje, prezaštićenost i zapuštenost. Samo ću malo pre moje objašnjenje ilustrovati jednim primjerom koji će biti jasan i za vas i za vaše gledaoce, a to je prošlom gostovanju sam naveo jedan primjer koji je ukazuje na prezaštićenost. Ne znam da se sećate. Podsjetite. To je na klinici psihijatrijskoj majka, jedna sitna mala žena došla u posjetu sinu na staroj VMA, to je bilo gdje je psihijatrija u prizemlju i vode razgovor, majka dole ispred prozora, a on iza rešetaka na prozoru i ona u jednom trenutku kaže: lepo slušaj cika doktora, lepo ruckaj, tvoja mamica sutra će da dođe. A radi se o momku koji je 27-28 godine starostne dobi, krupan oko 2 metra, brada, znači trudi se svoju muževnost u svemu da pokaže, međutim on ne može prikriti svoju dečiju dušu još koja je u velikom krupnom telu. I tom prilikom je taj profesor koji sam ja rekao da je tom prilikom razrešio šta je više problem ili nevolja ili zlo, je zapuštenost ili prezaštićena. E sada drugi primjer, zapuštenost. Dolazi devojčica 11-12 godina sa uputnom dijagnozom za psihijatrijsku dečiju kliniku sa dijagnozom šizofrenija. Roditelji uplašeni znaju šta znači, traže na sve moguće načine pomoć, od koga tako sticajem okolnosti su došli do mene. I devojčica koja je trebala da bude na psihijatriji smeštena, kakav bi bio dalje tok, svakako da bi nepovoljan bio, rešili smo problem za 3-4 susreta najviše. A pozadina, šta je bilo? Došla je sa tegobama da je prestala u zadnje vreme da sa roditeljima i okolinom komunicira kroz razgovor, nego da mauče, prestala je da jede, iako se radi u jednoj sredini dosta uglednih roditelja koji su vaspitno uticali na nju, rukama da jede, da se ponaša kao životinja. I to su sve neki simptomi zaista teškog duševnog poremećaja. U kratkom razgovoru došlo se u nekom pogodnom trenutku kada se nađe pogodnost da možeš postaviti određeno pitanje, tako da smo došli da skraćujem razgovor zbog da je se ona tako ponašala iz razloga što su je roditelji, otac, majka, zamene se za volanu, za kolima, vode je na klavir, vode je na jezike, kada dođe kući, radi se za školu, spremaj se, a majka je po pravilu u to vreme gleda televiziju, imali su mačku u kući, mazila je majka mačku i dečija psiha je napravila spoj da jedino mačka lepo živi, mačka ima ljubav, ima pažnju od majke. I sad što se proces odvijanja psihe dečijeg je bio takav da ja ću ponašati se kao mačka da bi skrenula i pažnju majke. Da vam kažem, niste mogli da nam date bolji primjer. Ja skoro nisam čuo, iako je teška pozicija i devojčici i roditelja. Hoću samo da vas pitam, da li može, da li mogu, čak i ovako najstrašnije, monstruozna činjenja da budu u prilog tome, želim da me neko vidi.
želim da obrate pažnju na mene. Želim da nekog povredim zato što me nije me slušao, nije me obraćao pažnju na mene. Je li moguće da baš dotle se dođe? Pa da, ja sam u objašnjenju ovoga slučaja davno ponudio moje viđenje da se radi o narcističkoj ili narcisoidnoj strukturi ličnosti koja je doživjela traumu, narcističku traumu. To je nešto što provocira najteže oblike agresivnosti. Međutim, u zadnje vreme, u zadnjih nekoliko dana, imajući neke informacije i razmišljajući sa drugog aspekta, sklon sam da imam i drugu verziju o svemu tome, pa to nekom drugom možda prilikom. Ajde, izvolite. Želimo da vas čujemo. Da. Možemo li da nastavimo? Ajde, ovo pa ćemo se vratiti. Da. Prvo da se vratimo na ovo da oko policije što smo započeli. Da. Da, pa ćemo se onda vratiti na ovo. Da. I oko policije, dakle, ja imam još jedan dosta kritični stav i od Luke i mnogih drugih, a to je zbog činjenice koju sam čuo direktno s televizije, da se stalno pred školom gde nalazi se 8 policajaca, šest koji su podeljeni u 3 smene, u svakom slučaju, znate, grupa je više od 2. Znači, sada je moje razmišljanja, istovremeno bojaživost neka se kod mene javlja. Ako je neko procenio da tako treba intenzivna bezbednost i zaštita sa velikim policijom, da li su to oni doneli procenu na osnovu nekih informacija, podataka sa kojima raspolaže? To je, ja mislim, običan čovjek, svaki ima uslove da je tako gledana stvar. Druga stvar je nedostatak komunikacije sa javnošću da obrazloži zbog čega je upravo tako napravljena organizacija na taj način da se obezbeđuje škola sa većim brojem policajaca u 3 smene. Zaslužila je objašnjenje informacije zbog čega se to radi. To je izostalo i sada je to izvor glasina, izbor različitih spinovanja na neku željenu temu koja može da ima od nekih projekcija ličnosti njihovog mentaliteta određenih osoba, pa do nekih cilj usmerenih društvenih tendencija prema društvu u smislu kritikovanja, i to je politizacije događaja dodatne, od čega se ja uvijek ograđujem, jer je evo da sam, da branim interes struke, znanja i da se trudim da budem na nekoj distanci i da govorim samo u svoje ime. Neka završi. Nastavak zanima me. Šta sam? Započeli ste 3 teze, pa ajde da ne prekidemo, jer imamo mnogo pitanja, i Boško i ja. Ajde sada da čujemo i u vezi sa ovim što ste rekli, zapuštenost, a to nije šta smo mislili. A započeli smo... Bravo da vam kažem, nismo. Jer znate šta znači sa ovim primjerom, da. A sa druge strane, ja imam i tu neka potpitanja, rekli ste da sada sa nekim drugim informacijama imate još jednu tezu. Da, da, sklon sam, znači, da pored ove veće izrečene od koje ne odustajem, jer imam argumente za to, neke stručne, tako. A druga teza je činjenica da su na isti način međusobno sa vremenskom distancom veoma blisko povezana 2 velika masovna ubistva. Dalje imamo drugu činjenicu da su se pripremali za ta dva ubistva otprilike na isti način. Naime, poznavali su zakonske uslove koja ih može kazna da sledi, jedan zato što nije napunio 14 godina, a drugi, ovaj Mladenovcu, zato što nije napunio 22 godine, ja mislim da je ta zakonska neka granica za veće kazne od 20 godina. Svemu tome treba naći i neki, vidite da li postoji, a po meni postoji osnovi sumnje, da su mogli da budu instrumentalizovani od neke osobe, jer, znate, dovoljno je reći da je Amerika davno rekla za režim Slobodana Miloševića da im je trebalo 50 miliona ili nešto tako slično, bez jednog metka ispaljeno, dok promene celu vlast. Ovde su i takav
model ponašanja zaista već je prošao i ne može se ponovo primijeniti, ali zato može delovati se na ciljano, na pojedinca i na grupe, da postane neki okidač za na šta će se nadograditi spinovanje niza drugih stvari, ko što mislim da sada ove demonstracije treba da se ograde svako, da se oni jasno izjasne. Ja podržavam svako protestovanje, ispoljavanje nezadovoljstva, nikog ne kritikujem, ali mislim da ipak treba biti obazrivi kada je pitanju država i zaštita države, jer znate, ako se za zaštitu države koristi jedna velika, krupna i najplemenitija reč patriotizam, pitamo da li se patriotizam ako neko nastoji da ruši svoju državu. Da. Evo, nećemo dalje ići čak ni u ovom segmentu razgovora, pošto ne idemo u politizaciju celog tog skupa. Ono što hoćemo da kažemo, patriotizam često kao emotivni trigger se koristi na svim sferama i u svim idejama, pa onda može da bude i pogrešno i protumačen i iskorišten. Ono što mislim da je bio Lukin fokus jeste ono što ste vi rekli, treba da razgovaramo, treba neko nešto da nam objasni, treba neko nešto da nam kaže. I to je bilo njegovo viđenje kao ja mislim, ja sa tebe interpretiram, ali pretpostavljam, ti mi reci, je li tako? Samo je razgovor, objašnjenje, dijalog i ideja u pitanju. Pa tako je, ono, da tako je. Da, vidiš kako je stari, ja sam ranije počeo tebe, već sam ponavljao jedan razlik, došao u tvoje odeljenje. Čekaj da te pitam nešto. Da bavimo se svi posljedicama sada i nadamo se da će oni koji su, evo, i mudri i oni koji su na pozicijama, da te posljedice sada iskoriste i da nam kažu. Kažu, nekad događaj je potrebno i 10 i 100 godina da bi se procesuirali, ne mogu brzo, ali kozmetika može da se uradi. Ti si drugi razred, treći. Opet ja drugi. Ja te stalno kako je ta problematika, prijemni ispiti? Šta bi ti rekao, ova školska godina treba sada se završi ili treba ostati do kraja u školi? Daj malo to pitanje što vas sad tišti, osim toga koje zakone treba da donesemo, kako da se vi osjećate bolje sada u ovoj koži. Ajde, veruj mi, iz one ideje da sam bio u klupi kad kažeš sad da se završi godina, mislim da i tu ima nekih primisli koje mogu da vam budu ono kao, leka bi to se desilo. Šta je ideja u stvari? Molim te. Pa da, ne, ta ideja da se sada završi školska godina po meni uopšte nije rešenje ni za šta. Mislim da samo može da generiše eventualno još problema, ali ni ne vidim razlog da se tako nešto sada odigra, pošto realno mi trenutno se vraćamo polako u normalu, to jeste. Mislim, tako da završetak školske godine sad u maju, po meni nije nikakvo rješenje. I mislim da većina u stvari bi možda na prvi pogled to prihvatila kao dobru opciju, ali posle bi shvatili da to baš i nije neka mera. Ovi diplomski, prijemni, maturski, ovo polaganje posle svog truda koji provedeš u svakodnevnog i rada u jednoj godini, onda na kraju imaš tu procenu koja ti također utiče kao i ceo ovaj rad. Kako gledate na to? Je li to sad, ono, vidim da ima i puno kritika, vidim da ima i puno predloga, kako to da izgleda bolje? Ne, pa da, sad, ako mislim na maturske radovi koji se sada sprovode, to se sprovode, to rade maturanti. Dobro. Sada to je trenutno u toku, ove nedelje to u toku. Ali deluje mi da sve ovo nema uticaja na njihove izradu maturskih radova i odbranom tih maturskih radova. A sad ne znam na šta si tačno htjeli. Ja sam mislio na ceo kompleks tih stvari, veruj mi sad šta sam sve mislio, ne znam i šta se sve dešava. Ali pitao sam te šta ima, koji problem imaš da nam sad kažeš ovdje u razgovoru. Ne, pa što se toga tiče, nemamo probleme i dalje. Ono što je bila priča eventualno sa tom zamjenom maturskih radova državnom maturom, to je po nekim nezvaničnim informacijama odloženo, što je potpuno jedno razumno rješenje po meni zbog pre svega nespremnosti celog sistema pa i ministarstva. Ja se nadam da to što smo dobili nezvanično, da to jeste istina, ali opet ni to nije rješenje za situaciju sa cijelom tem problematikom mature. Potrebno je nju suštinski promijeniti, a ne samo odložiti i prebaciti problem na neku drugu generaciju, što se nekako stalno kod nas događa. A od problema takvih suštinskih ne znam na šta da se pođemo. Znači, osim kozmetike sada i da promislimo... Kad kažeš problem, znao bi da ima. Konkretan. Moram da vas pitam jednu stvar, a da nekako ne ostane nedorečeno. Kada ste govorili o primeru zapuštenosti, vi ste dali jedan vrlo slikovit primer, ali ja imam nekoliko pitanja. Jer znate, ja sam roditelj, ja sam prezaposlena, ja idem i trudim se.
Samo me zanima da kada govorite o ovom primeru, jesu to bili ljudi kao mi, svakodnevni ljudi, ti roditelji, ili mislite da dolazi ipak do razlike između, znate, dinamika života je danas strašna. Jel mislite da zapostavljamo svoju decu? Mislim. Da, recite. Mislim, teško je to reći, ali mislim, ali može se to reći i zbog objektivnih razloga. Znate, što nameće se takav stil življenja, da se ide rano na posao, da se kasno dolazi kući, da se poslu koji je sve više pod privatnim firmama, recimo od bankarskih sistema, mnogih drugih privrednih društava, organizuje se takav rad po principu Amerike, znači koju dobro poznajem, sticajem okolnosti, da kad dođe se kući, nije mi ni do čega, nego da jedem, da se malo odmorim. Sad u tom vremenu, među vremenu se razmoilazi sa decom, jer i deca imaju svoj neki ritam življenja koji podrazumeva izlazak i druženje sa formalnim, neformalnim grupama i tako da. Tu postoje i objektivni razlozi. Kako to rešiti? To za sada kod nas na sreću, gde ima baba i deda, uspevaju dobro da kompenzuju amortizuju tu situaciju. Nažalost, međutim, teško ko može da ima tu privilegiju da imaju babe, dede koje mogu se baviti sa decom, jer nesumnjivo, pored roditelja, baba i deda pripadaju istoj toj grupi koja utiče značajno na identifikaciju, na izgrađivanje ličnosti. Tako da, mislim, objektivni su razlozi koji su za sad dovode u problem kako će sve to imati posljedice na decu. Ali u svakom slučaju postoje tri agensa socijalizacije, znači uticaja ličnosti. To je na prvom mjestu roditelj. Već je sada uloga roditelja iz ovih konkretnije stvari dosta ovako otežana da je ostvaruje. Ostvaruje ih teško i zbog činjenice što najčešće, sve češće u stvari, sve to zbog praktičnih razloga su porodice sa jednim, a sve manje sa dvoje dece, troje već. Pored velikih stimulacija za natalitet, teško se ko odlučuje, jer sva kolika je velika obaveza imati prema jednom detetu, a ne prema troje dece, a pod uslovom posebnim da nema babe i dede koji mogu da pruže pomoć. To je drugi aspekt, agens socijalizacije je škola. Sad imamo tu dosta problema koji su vezani za autoritet samog nastavnika. Iz moje generacije na te višu pedagošku školu, onda studije, predmetne nastave u srednjim školama, uglavnom su odlazili oni koji nisu mogli da upišu neki od fakulteta. Sad, posle takve jedne, što se kaže, neke nužne selekcije, dolazila je druga stvar motivisanosti tih ljudi uopšte da rade. A imajući u obzir zarada koja je niska, obaveze koje su teške, a pozicija učitelja, nastavnika, profesora u školi je sve teža i teža u smislu da mogu da budu izloženi nizu neprijatnosti, a često puta i oblicima agresivnosti. Tako da i tu razlozi i objektivni postoje i za njihov nepotpunu angažovanost u radu sa učenicima. I treći agent socijalizacije kojem se izgrađuje ličnost je samo po sebi društvo. Mi, s obzirom na sve ovo što se dešava u našem društvu, čije sam ja svedok već po svojoj biološkoj prirodi dugo godina, vidi se da iz problema u problem ulazimo iz jednog u drugi problem. Neke stvari rešavamo možda sa te ekonomske, finansijske situacije kroz infrastrukturne objekte, kroz poboljšanje materijalnog statusa zaposlenih, ali ostaje još ova jedna posebna briga koja treba da bude usmerena na ove generacije koje dolaze od novorođenčadi pa do generacije studenata, da budu oni predmet nekog organizovanijog angažovanja. Tu ima mnogo, mnogo prostora da nešto postakne, ali to može samo u okviru države. Jer u okviru
angažovanja društvenog u nekim drugim oblastima mimo države, da sve treba imati novac, treba imati vreme odvesti tu decu u neke fizičke aktivnosti, da li je to tenis, da li je to fudbal, treba sve to i dalje i platiti. Znači, treba i vreme i treba novac. Sad iza svega toga treba država. Sad ja, država, opet ovo, nikako neće biti politizacija, ja se čuvamo svega toga, da uloži novac u stadione, pitanje da li je mogla u organizovanije. To je neko društveno pitanje koje treba da bude, ali to je ipak odluka jednog čoveka. Mm-hmm. To je ono nešto što meni, recimo, smeta i gde sam po svojoj prilici možda i sa Luko ovako saglasan u smislu nekog kritičnog stava prema ovom što se dešava u našem društvu. Vidite, kad se vodi ovako jedan duži razgovor sa idejom da razumemo jedni drugi, tu negde imamo nekako te tačke oko koje su prelomne, oko kojih se slažemo. Ja bih vam lično zamerio, jer niste ovu porodicu uživjeli i ujke i tetke, i oni su ponekad vrlo bliski i odgovorni za vaspitanje dece. Ja sam borac za to. Sa druge strane, mislim da jedna država zdrava ima dobar program kada je natalitet u pitanju, kada jedna samohrana majka može od svoje plate da izdržava svoje dete i da živi kako treba. Teško je. Jeste teško, ali mislim da je to mera. I to sam čuo od nekih roditelja koji imaju više dece. Jer, kažu, kad imate više dece i dva roditelja rade, tu se stvari prebacuju, deli i nekako se... Ali kada je majka sama, živi sama sa svojim detetom i živi od jedne plate, onda je to situacija o kojoj treba da se misli. Dozvolite samo... Izvolite. Na ovu vaš jedan komentar. Krajem 90. godina na psihijatrijskoj klinici leži jedna žena. Mm-hmm. I u to vreme se donosi društvena neka ovako, razgovori, zakoni o stimulaciji nataliteta. Mm-hmm. Ide ona hodnicima klinike i govori, evo, ja sam im dala natalitet, ali tom natalitetu nema ko da da hleb. Mm-hmm. Mm-hmm. Da vam kažem, rekli ste tri iskustvene priče koje su bile vrednije od svih naših tekstova koje imamo ovdje u papirima. Luka je rekao 3-4 fokusirana stanovišta mladih ljudi koje su također bila vredna jednako kao i neke mudrosti koje znamo. Luka, jednako si nam vredan sagovornik ovdje. Imaš neku primjedbu, imaš nešto da nam kažeš za kraj. Šta tebi? Gledaj, znaš šta sam se setio? Mi, evo, često dolazimo na posao. Srećemo sve ove ljude ovako, ne? Zdravo, kako se gledaju, i nemamo pojma ni o kome ništa. Evo, tebi sam sreo 3 puta, a ne znam uopšte. Koji predmet voliš? Šta ti ide dobro? Čega bi se najrađe odrekao? Kako voliš da se provodiš? Daj malo tih. Šta ti je ono što bi želeo da studiraš? Da, pa sad... Ne, osim da imaš svoju organizaciju i da nekako budeš društveno angažovan. To mi je jasno. Da, šta bi volio da studiraš? Da, pa to je sad neko pitanje. Ja sam još uvijek 3. godina gimnazija, znači imam godinu dana, će se moje mišljenje milion puta menjati, kao što se do sada milion puta promijenilo, ali u suštini ja to idem ka nekim društvenim naukama, da li će to biti eventualno psihologija kao jedna od ideja ili neko pravo ili tako nešto. Ili političke nauke? Ne, to ne. A, to ne, dobro, to ne nikako, dobro. Da, ali imaš vremena da se predomisliš. Da, imam vremena da možda ko zna gdje završim na kraju. Da. Gdje će se pronaći za još godinu dana? Jer su samo političke nauke, ne nikako, ili postoji još nešto, još jedna prelomna situacija koju bi najrađe zaobišao ili izbrisao iz rasporeda? Od predmeta. Od predmeta? Pa ne, pazite, ja idem u gimnaziju, ja smatram vrlo korisnim, to je onako opšte neko znanje o svemu. Čak i na prirodni smer, jako gravitiram kad društvenim naukama. Smatram to vrlo korisnim, pogotovo te neke prirodne nauke poput matematike, tako da ne bih ništa brisao, eventualno bih dodao. Još bi dodao. Pa ne, tu je sad u školi se povela jedna polemika, da li je, pošto je pre par godina izbačen Ustav i pravo kao predmet iz škole, i to se povela polemika, da li je to u stvari jedan vrlo koristan predmet u školi. Tu smo sad dobili odgovor da naginješ, dakle, ka... Da, angažovano su u svakom smislu. Da, i sam još jedna. I ka tom fakultetu. Naš gost je rekao, sport kao takav, uvek i na svakom mestu, ali da bude besplatan i da bude pristupačan svima onima koji bi želeli na taj način nekako da se angažuju i rasterete. Sport,
fizičko, muzičko, samo to zaobilazimo. To je nekako bilo, znaš, moralo se. I bilo je glupo, i bilo je glupo da kao muškarac... U naše vreme, ne znam kako se sad zove, kad smo nas dvoje išli u školu, bila je fizička kultura i muzičko obrazovanje. Ali vi imate kulturu i obrazovanje? Muzička kultura i fizičko i zdravstveno obrazovanje se sada zove. Ali to fizičko je nekako više neki čas discipline nego čas fizičkog, iskreno. A eto, vidiš, tu smo te pitali za nastavnike, evo sad smo dobili odgovor. Ali neki sport kao takav? Mislim da... Ti? Pa sport kao takav ne praktim, više ono opšta mesta. A, više opšta mesta, da. Ja bih jedno pitanje. Izvolite. Sad već tu si maturant blizu, do godine, tako. Kad bi imaš li neku želju da bi išao na zapad, da high school završiš i posle toga eventualno i da studiraš na zapadu, ili da nemaš dileme da ćeš ostati ovde? Što se tiče osnovnih studija, nemam dileme da ću ostati ovde, ali uvek mi se te neke korisne, da kažem, te master studije na zapadu, svi su mi nikad, čuo sam odlične, kako se zove, preporuke za razne fakultete i mislim da to može biti korisno, malo da se vidi sveta, malo da se vidi kako to tamo funkcioniše, kako to tamo izgleda, pa onda da se vratim, ali nekako da ostanem ovde, da živim, to mi je neki od ciljeva, što nažalost većini nije. Ali moj cilj je da ostanem ovde da živim i ovde da ostajem, da ne ostajem da živim tamo gde ne želim da živim, nego da ostanem da živim i da ovde valja da živim. E, to si dobro rekao i meni se sviđa, ja moram da pomogam svom drugu iz škole, meni se sviđa taj odloženi patriotizam u nekim godinama. Malo odiš, vidiš sveta, naučiš, saznaš, pa onda sa svojim znanjem... Mislim, to nije odloženo, to je pravi patriotizam, donosi najbolje. Šali se, šali se. Ja se jedno samo da iskoristim priliku, opet jedan konkretan životni događaj. Imao sam priliku da razgovaram sa jednim sportistom koji je uspešan bio i u Americi su mu nudili školovanje dobrim sportistima, to daje u Americi ta privilegija. I on je razmišljao dugo vremena i u jednom trenutku je odlučio da će da ostane, a nakon toga opet ubrzo se i predomislio i vratio se nazad, rešio dilemu da ne ostaje. Pitan ga zbog čega si doneo takvu odluku. Kaže, pa je ovako, zamisli na veliko ovako nekom stolu kao što je otprilike ovaj. Na jednom kraju ima jedna vaza lepa, puna cveća, a na drugom kraju ima sam jedna okrnjena nikakva vaza i u njoj samo ima jedan cvet. Pitanje mene je, koju biste vi vazu izabrali? Koju biste vi vazu izabrali? Pa sad mislim biti odgovor. Prirodno je. Prirodno je ova sa puna. Evo ja ću da moj odgovor. Pa onu koja je bliže moru. Ali ovo je jedna životna, stvarno. Ajde, mene se interesuje Lukin stav. Kaži, Luka. Pa mislim, ovo je odgovor očigledan. Pa igraj na prvu asocijaciju. Ovo je baza lepa, puna cveća. A da. E sad vidite, odgovor je bio ovog mladog gospodina. Izabrao je tu krnju vazu sa jednim cvetom. Zbog čega? Objasnio je. Kaže, kad sam prišao do te velike vaze, vaza sam lepo izgleda, počeo sam da pomirišem cvet, ne miriše cvet, pipnuo sam plastike. A na ovoj drugoj strani, gde je jedna vaza... A, pa nismo imali sve zadate uslove. Ne, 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 nema pogrešnog odgovora, a iz druge strane, on mora da ode da vidi. Cvet je prirodan i miriše. I on je izabrao to. Moramo da damo mladima mogućnost da ode da... Da vidi i jedan kraj stola i drugi kraj stola i da prosto imaju mogućnost da uporede. Znači što je Luka rekao? I da tu drugu vazu ulepša. Znate što sam sad izvukao kao zaključak za kraj ovog razgovora koji je bio ovo naknadno što ste nam rekli za jedan cvet i za drugo cveće je na kraju rešilo tu situaciju šta bismo i gde i zašto bismo. Ja bih volao da to naknadno što nam kažu svi drugi znamo i pre nego što se odlučimo za nešto, onda ćemo se lako odlučiti. Ne kao kritika vaše priče, nego kao naravoučenije za naš razgovor sa svima koji nešto pokušavaju da nam pomognu. I nama koji smo u školi i drugi koji su van škole. Luka, da ti kažem, ako ti nije dosadno, stalno sa nama starijima da razgovaraš i pričaš, dođi nam još ponekad. Dođi nam još ponekad, a vama... Molim vas, dođite nam ponovo. Znači, načeli smo malo, a da dragoceno je sve što ste rekli. Da vam kažem, treba vremena, treba prostora, mi ga imamo i rekao sam vam sada, evo i sa ovom trećom pričom, da ništa drugo nismo rekli. Iz struke, da ste nam samo dali te tri životne priče, nama bi za danas bio dan ispunjen
jednim saznanjem koje je vredno mudrosti života. Pa dobro, znate, kroz iskustvo i konkretne životne situacije to može da se najbolje objasni nešto i shvatiti. Šta vam daje nezavisnost da govorite ono što mislite i da budete potpuno nezavisni? Moj karakter. Svaka čast. A karakter je otprilike malo bio nezgodniji od Luki Luk u njegovom vremenu. Luka! Je li nam karakter se dobio po rođenju ili... Utiče se nešto po rođenju. Znate, utiče na karakter od onog trenutka kako majka podoji prvi put svoje novorođeno dete. Kako ga prihvati. Znate, ima u psihologiji davno razvijeni još od Ane Freud, ćerke Freudove, dobra i zla majka. A manifestuje se kako će to dete prihvatiti, sa kojom ljubavom, sa kojom pažnjom i kako će to njenu dojku dete to doživjeti kao izvor zadovoljstva ili kao... To se prenosi na kraju krajeva i na mlijeko samo koje može da bude kiselo ili slatko. Da. Ima ta jedna predstava o kojoj ćemo mi danas pričati. Dolazi nam fantastičan Nela Mihajlović. Zove se Urnebesna tragedija. Duško Kovačević, koji je pisao tu predstavu, on je rekao da u stvari, eto, i od tog trenutka kada se rodimo, kroz sve ideje prolaska, kroz porodice koje nas čine ljudima, stvara se karakter sa kojim moramo, ne samo mi, nama je takvi smo kakvi smo, ali i svi oni oko nas moraju s takvim karakterom da žive. A inače, znate, Freud je podelio na te karaktere oralni, to je upravo taj period dojenja, analni koji tako ide negde od 5. 6. 7. godine i odredio je određene karakteristike, recimo kod tog oralnog karaktera su nesigurne osobe kad odrastu, kod analnog su tvrdice, znači škrtice, i imamo posle druga taj karakter libidonozni koji već ide sa ono sazrevanjem ličnosti, tako da nauka dosta je mnoge stvari postavila i to je sve ostalo preko 100 godina, znači kao neka zakonitost i pravilo, nešto što mi dodajemo, nema to ništa novo, samo ima novo pakovanje starih stvari. Za sljedeći čas zakazujemo za sljedeće polugodište one ili one tamo, ne daj, baš bi voljeli da dođe. Ima mnogo tema, mislim da treba temu stresa više objasniti, razraditi. Jesmo rezervisali čas na temu stresa kod vas za sljedeće nedelje? Pa, s obzirom da je to i moj doktorat bio. Dogovorili. Doći ćete. Hvala puno. Naći ćemo neku priliku i za to. Hvala vam puno. Ostanite još malo. Hvala. Hvala vam. Bilo je dragoceno. Drago mi je ako je, ja ne znam, neko mi je rekao da je pregled onih prošle emisije nešto oko 200.000, tako nadam se da će ti ovo da ima interesovanja. Da vam kažem. Doprinosi edukaciji opšte jednoj. Jasno. Da vam kažem nešto, ispostavilo se da iz ovih naših emisija, eto sve što se čini da neke druge atmosfere ljudi vole da gledaju, ispostavilo se da iz ovih ovde emisija uglavnom, neću da kvalifikujem šta je pametno ili šta nije pametno, ali neki mudri i pristojni razgovori su naišli na poštovanje i na visoku gledanost kod publike koja traži neke priče i sadržaje sa televizije. Zato vam hvala puno. Hvala.